ćao svima, dobrodošli moji novi epizod na ovom kanalu i da, ponovo ćemo igrati. Posle 300 godina, da mi se sada pao da je pripaci da bude sled 5 minuta. Išao mi tu Vexi, kao protiv neke neće da igramo i on snima. I ja snima ko hoće pause. Ja snimam ko hoće pause. On je nisam. Ovo je inače tekstura koju ću koristim, no on se sviđa, skinuo sam je. Zove se Grand Sky, mislim ne i Sky Green, znaš kako se zove. Deep Sky Grand Edit. Ja hoću pause. Ajde, da se idemo. Pokažem kako se igra. Ovo ti crknem. Ne može. Ja sam inače kupio ovu glupu slučajno. Dobro, to izademo. Evo imate ove krajteri, postoji da delim na 10 igrača ove krajteri. Znaš, ovdje ništa ne bi volao da dobijem. Da, možda bi dobijem Master Key, iz Master Key bi volao da dobijem rank Golden. Dobija iz boje iz njih 6. Ajde, činimo ovdje ne. Ajde da krenemo. Ići ćemo dole, ajde krenemo, sad da crknemo. Ne ganji, jurimo ovdje severa. Zašto? Zašto si tako krutan? Puni! To, ne ganji se, ne ganji. Ne mislim. Nije ovdje, ne. Treba da stavim screenshot. Da ovaj kliknik ne brišem. Otići mi zauvek. Zašto mojim sam ubio ovdje, da? Sam bekanj. 100% me juri. 100%. Supply drop. Mogu sam što. On je uzeo sigurno najbolji kit i zato ne smijem da se bore protiv njega. Jala.
Ajde, krećemo da igramo. Idemo dole, malo da cepamo. Ovo epizoda će biti kraće jer je pošle skoro 20 minuta trajala. I rekao sam da ću čekat ću ceo dan sa toga. A tu pričekam Creeper. Ali rekao ovaj Creeper gledanje. Ja, gdje sa banuš? Halo. Ubi me. Jala! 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 Ja! Jala! Jala! Idul kila mai kame, ibu kedale. Saya sudah jam ini. Bukan. Ya pa, no nie miałem greszka. Greszka opustę. La, redstone PC ball. Kako kad se previše uplašiš, reaguješ na pipi. Ovako to radim. Ne više. Zašto sam Alex? Nemam. Mislim gdje? Što se zezim? Verak bi ubio gdje, a ne ovdje. Verak bio bi srećan. Bio bi srećnije nego što bi bio golden rank. I ljudi, mislim da... Ajde, idemo. Ajde, neko siđe dole da se pije, pa da završim klip. Opasno je, mnogo laka. Nas. Dobro be, brate! Dobro be! Pogledaj se tu be. Ti će me ubiješ. Nija ti fora, sad si me ubio. Nas! Lag! I sad si me već ubio. Ali imam 4 srca. Really, lagovi.
To je Orti, ti će se tebe smeni. A si došao ko pizza. Što si došao ko pizza, a? Evo, vreme je da završimo epizodu, vidimo u sljedećoj. Ćao.